Dobrodošli na moj kanal, ja i šef Leon vas vodimo da probamo jedan zanimljivi dezert. Sad ću da vam pokažem šta je u pitanju. Le Becquerie Patisserie. Sad ćemo da probamo šta je imao ovdje nešto zanimljivo. Kako to? Vidite ljudi ovo, torta iz konzerve. Boom cake, ovo je blueberry lemon ili ti borovnica limun, a ovdje je pistaći. O, mislim da je odlično, bar tako izgleda ovako. I ovo. Hoćemo da pijemo Leone tortu. Aj, živeli. Sad ćemo da otvorimo tortu iz konzerve. I kako lepo izgleda. Možemo da ga i probamo. I kako lepo izgleda. Puna šećera, ali odlično. Mogu vam reći, ovaj baš dobro, ovaj pistaća, ali ovaj Leon što je uzeo od borovnice i limuna je mnogo bolji. Ovaj baš lep ukus ima. Baš osjeća se ako intenzivno. Limun, borovnica, osvežava. Baš onako prijatan ukus. Da, i ovo je više bolje nego limun. Da. I to bi bilo to. Mi sad punog stomaka idemo kući, a vi pišite u komentarima kako se vama čini torta iz konzerve.